Realno, sad smo, da ne vidimo statistiku, ovo ti je otprilike, da recimo, koja je 23, još 10, nije loše. Znači, ovi su pričali, to je život osada, Makedonci, ono, ripovi, nije loše. Polako, sutra je praznik. Poljubiš voljene, pojedeš hleb, vamo tamo, tako? I statistika. Evo desno, to je to. Ajmo. Thank you.
Otvori mi da zaigram, ne vala prestana. Svi Makedonci znaju da pevaju, to je sad naučno dokazano.